Vampir, tako znali to priznali. Ja sam bio u zarobljeništvu, 41. godine sam otišao u zarobljeništvo. Otišao sam na rad u selo, tamo sam radio pune 4 godine. Negde 43. došao je oficir iz Sremskog mesta da nas obiđe. Kapetan i upitao me odakle si. Ja sam mu rekao od Beograda. Ma reci mi bliže. Rekao Veliko Gradište. Pa tako mi kaži, koje je selo? Rekao Kisiljevo. Rekao jeste, znam. Selo Oskrao, da, znam. Pa znaš ti Boga ti kada da ima u tom selu vampir? Rekao ja nisam čuo. Kaže kako da nisi čuo, bre, to svet zna za tog vampira. To je kada je pre 200 godina bio vampir u selu Kisiljevo. I ti si kad iz vampirovog sela. Priču znam da je bio vampir i da je tu sahranjen negde, da su ga kocom proboli. Dok smo živeli u komunizmu, mi to nismo ni obraćali pažnju, to sve znamo da to nije, ali da je to došlo vreme da se vidi šta je i kako.